Slikaj, slikaj! Evo da me zavrajiš! Srećan Božić, zdravlje! Hvala, hvala, srećno! Hoćeš na televizor div? Kako ide prodaje? Srednje žalostno, nema narod pare. A to ima šta i rakije? Ima, ima, dal Bog. Šta nudite sve? Imamo pečenke, imamo oresi, imamo voćke suve, imamo sveže voćke. Ovo rakija? Rakija, da, dal Bog. Dobra. Probaj. A? Pošto je grana? 10 dinara komad. 10 dinara, pa ja sam kupio već. Dobro. Kako ide prodaje? Super, super. Dobro. Uj, nema, on će ti kupi kod mene. Kako ide prodaja? Zdravo, dobro je, nije kao drugih godina, ali eto, bit će nešto za unuke. Još je rano, ima vremena. Da. Ajde, srećan rad. I sretno i vama i sve najbolje. Srećno. Sretno, prijetno. Hvala. Ajde, čao. Svaka čast.